Danas se obeležava Međunarodni dan borbe protiv nasilja na ženama. Mi ćemo u nastavku našeg programa čuti ispovesti žena koje su prošle kroz takvo neprijatno iskustvo, a razgovarat ćemo naravno i o tome kako i na koji način podstaći žene da nasilje prijave. Naše gošće ovog jutra su Vanja Macanović iz Autonomnog ženskog centra, kao i Milica Dabović, nekadašnja košarkašica i žrtva nasilja, a uključit ćemo i Biljanu Mihajlović, koja je također žrtva nasilja. Dobro jutro, hvala vam što ste sa nama ovog jutra. Vanja, evo da prvo se osvrnemo na podatke u Srbiji. Od januara do oktobra ove godine ubijeno čak 17 žena. Kakva je ta brojka kada se uporedi sa prethodnim godinama? To pokazuje da se smanjuje broj ubijenih žena u Srbiji, zato što smo mi prethodnih godina imali mnogo veći, nažalost, broj ubijenih žena. 2020. je bilo 26, prethodne godine, onda dve godine pre toga 30, a nažalost imali smo godinu i kada smo imali 40 ubijenih žena u jednoj godini. Tako da ova brojka je, kako da kažem, naravno tragično je svaki život koji se završi na ovaj način, ali opet to pokazuje da zakoni koji su doneti u Republici Srbiji, da ipak se dosta uradilo na prevenciji, na sprečavanju da dođe do ovih najtragičnijih posledica. Ono što nama kao ženskim organizacijama uvek, kako da kažem, nekako bode oči, to je mi pratimo da li su ove žene koje su ubijene prijavljivale nasilje ranije institucijama ili se nikad nisu obraćale institucijama. I podaci i za ovu i za prethodnu godinu pokazuju da prilike u 2020. samo jedna sedmina je bila prijavila nasilje institucijama pre nego što je ubijena, što govori da onda institucije nisu radile svoj posao kako treba, ako nisu uspele da spreče ubistvo. Ali problem je sa ovih 6/7 žena koje se nikada nisu obratile institucijama. I, kažem, za nas kao ženske organizacije je problematično to zašto žene i dalje nemaju poverenja. Zašto kada čitate u novinskim člancima vi vidite da su svi znali, njena porodica, njeni prijatelji, svi su znali da ona trpi nasilje, a opet ona nije potražila pomoć i podršku. Ne mora to da bude od institucija, ali makar da se žene obrate ženskim organizacijama, da se prođe kroz ono što mi zovemo crvene zastavice. Šta su to rizici? Ljudi ne razumeju da za ženu najopasniji moment je kada ona prijavi nasilje, kada napušta nasilnika, odnosno kada saopšti svoju odluku da će ga napustiti. Milice, kao neko ko je veoma hrabar i primer u svakom smislu ženama, i kao sportistkinja i kao neko ko je prošao kroz ovakvu traumu i odlučio da o tome javno govori, a pre svega prijavi, kaže nam šta je to što je tebe nateralo da nasilje prijaviš? Odnosno, u kom trenutku si prelomila i rekla ne, ovo neću da trpim, istog trenutka ću prijaviti? Ja se samo toga setim kad me zovu ovako i nerado pričam o tome. Borim se, naravno. Ali si svesna koliko je važno što pričaš o tome? Jesam i borim se i slušam i hvala Bogu da je nasilje, mislim, svake godine sve manje i manje i da se završi tako kao što se završavalo pre. I sa ta brojka mi odzvanje ušima 40 žena ubijenih. Ja sam prijavila nasilje kad sam došla do kraja, kad sam rekla ne može sad, ili će me ubiti ili ću ga prijaviti, pa policija ako reaguje ili neko ako mi pomogne, da mi pomogne. Jer bilo je u pitanju zaista života i smrti, jer on je mene davio, on je meni pretio, stavljao pištolj na čelo i onda naravno kao svaka devojka uvek pre sam mislila proći će, neće završiti kobno, on će se promeniti. Znate kako mi devojke uvek dajemo sebi u stvari neku lažnu nadu da će sve biti drugačije, da će sve biti onako kako mi mislimo i želimo. Ali nije tako. Jednom kad digne ruku na tebe, to je živa istina. To sam i ja shvatila i osjetila na svojoj koži. On će nastaviti dalje do kraja, dokle ga ne sprečimo i ne prijavimo to nasilje. Ja sam imala zaista posle od toga raznorazne iskustva sa i devojčicama i devojkama i ženama koje su me zvale, pitale šta da rade, i reka sam molim vas prijavljujte nasilje što bre, ne daj Bože da se to, pogotovo devojčice koje su rekli moj otac moju mamu stalno bije. E, to je najgore. Kada deca to gledaju, to je najteže i to meni je zapravo najteže. Koji je tvoj odgovor na pitanje koje je Vanja postavila? Zašto ne prijavljuju? Šta je tu najveći problem zbog kojeg se one ne odlučuju? Mene je bila sramota, iskreno. Ja sam uvijek bila iskrena i nije to bilo ništa drugo, nego samo kako će ja sramota, blanda. Ja sad nekome kažem da mene neko mlati, to je meni bilo, pogotovo što je to bilo vrijeme kad sam ja bila zaista
na vrhu, jeste uspešno osvojila evropsku medalju, osvojila bronzanu medalju na olimpijadi, kapitan jedne tako uspešne reprezentacije, generacije. I kako ja sad to? Kako ja sad sebe da izblamiram i da ja odem i kažem, znate šta, ja sam dozvolila to sebi u životu, da mene dođe muškarac kome sam sve dala. Omogućila sam mu lagodan život, što ja kažem. A prvenstveno i on je dobro živeo, nije mi uopšte bilo jasno, nego ta ljubomora neka, pa nedostatak novca, on je navikao i sa mnom da živi na visokoj nozi, pa je svega bilo tu njemu malo, a ja sam uvijek bila skromna i uvijek sam zarađivala jer sam ja tako navikla u životu. Da li je strah bio taj koji je doprinio tome da se ne privi odmah? Jeste, pa kako ne? Mislim, na kraju uvek te priče jeste strah, jer ti ako ga prijaviš, ako niko ne reaguje, misliš sačekat ćete. Ja sam i dugo bila u strahu, godinu dana, dve godine posle toga, da će on uvek negdje iza nekog ćoška da me ubije, da će nešto da mi napravi. Mislim, malo mi je smiješno sad, ali je bilo tako. Pre nego što, Vanja, krenemo da pričamo o tome šta se dešava nakon što žena prijavi nasilje i da li je zaštićena i da li ima razloga za ovakve strahove o kakve Milica priča, uključit ćemo našu Nastasiju. Ona ovoga jutra razgovara sa još jednom hrabrom ženom, Biljanom, koja je i sama bila žrtva nasilja. Danas kroz udruženje HR pomaže svim ženama koje su u sličnim situacijama. Nastasija, dobro jutro još jednom. Kako hrabriti žene koje su žrtve nasilja? Dobro jutro, Miloše, tebi, Anđeli, našim gošćama kao i svim gledalcima. Pored tog straha koji je definitivno glavni pokretač toga da se ćuti o tome, tu je svakako i nada koja naravno poslednja umire, kako kaže moja današnja sagovornica Biljana. Ovoga jutra razgovaramo sa njom i pre svega počet ćemo od tog glavnog pitanja, kada je bio taj okidač da zapravo prijavite nasilje koje proživljavate? Prvo, dobro jutro vama i svima u studiju. Pa, teško je reći, jer kad se sve to dešava, mnogo toga vam je u glavi i stalno se preispitujete. I taman odlučite, neću više, a onda kažete, možda je do mene, ajde da pokušam još jednom, da mu dam još jednu šansu. To sam i htjela da vas pitam, da li nekad zapravo krivite i sebe? To je glavni razlog zbog čega ostajemo tako dugo, jer on vam prosto nabaci taj osjećaj krivice i onda se vi stalno preispitujete. Možda sam stvarno pogrešila, možda to nisam trebala da uradim ovako ili onako, i onda vremenom zaboravite ko ste i zaboravite da ste vi u stvari jedno živo, slobodno biće koje ima pravo da obuče šta hoće, da kaže šta hoće, da treba da se pitaš, da i ti želiš da imaš prijatelje, da odeš na kafu sa njima, a sa nasilnikom je to sve nemoguće. Znači, on vas onako baš drži uvek pod kontrolom, gde idete, kad ste krenuli, kada ste došli, šta ste obukli, s kim ste pričali, ne daj Bože, negde da sednete sa nekim na kafu, dobit ćete batine. Da li ste nailazili na osude zapravo onog momenta kad ste odlučili da progovorite ili ste imali sreće da vas zapravo najbliži podrže u ovome? Znate kako, mi smo same krive, jer same krive. Oni nam, zbog tog osjećaja krivice, mi kad pričamo sa nekim, mi dok pričamo osjećamo se krivim. I onda vi osjećate taj osjećaj krivice, pa možda pomislite, ona se tu dvoumi, možda to i nije tako. Iz tog razloga dođe do zablude da neko ko je manje osjetljiv ne prepozna to pa kaže, ma, pusti ti nju. Ali uglavnom, ljudi koji su vam bliski, koji su tu svakodnevno, oni vide šta se dešava, vide bolje od vas. I poslušajte te ljude kada vam kažu, on nije dobar za tebe, ne treba to da radiš, to nije normalno. Ne. Znate kako, ljubav, vera i nada. Šta je čovjek bez toga? Prvo, volimo ga. Drugo, nadamo se i verujemo da će biti bolje. I onda kažemo, ma mama, nije to tako. Ma i ja sam kriva. Ali ne, nemojte to raditi. Jer sve što se više pravdate, sve što više tražite neki izgovor za njega, on je sve silniji, ima sve veću moć i nikad neće prestati, samo će biti gore i to je samo jedan začarani krug. Kad vidi da je preterao, on se kaje, on vas moli, vama je drago jer ga volite i onda mislite, to je to, konačno je shvatio. Divno.
eto, ja sam uspjela što nije milion žena, ali ne, nemojte se zavaravati. Nije koliko, tako. Koliko je strah bio prisutan kod vas? Da li je bio strah jači ili ta nada o kojoj konkretno pričate? Znate kako, prvo bojite se. Strah, ogroman strah, ogroman strah, ogroman strah. I kad se onako već izgubljeni u tom strahu i kada ste pretučeni i kada ste pali, i kada nemojte biti tada sami. Jer kada ste sami, onda vam on priđe i onaj isti koji vas je tukao, on vas teši. A vi ste toliko slomljeni da vam u tom momentu prija bilo čiji zagrljaj. I onda to je to što ženu prevari. To je to što ženu prevari. Dakle, nemojte to raditi sebi. Nemojte čekati 20 godina da se osnažite. Osnažite se odmah sad. Znači, ako vas je prvi put povredio, ako vas je prvi put udario, uradit će to i sljedeći put. I samo će rušiti vaše samopouzdanje i sve će vam biti teže da izađete iz toga. Dakle, nemojte čekati. Javite se nama, obratite se. Mi postojimo upravo zbog toga. U ovom udruženju su u stvari sve žrtve nasilja. Hajrija Ramadani, predsjednica, ja kao sekretar, koordinatori naših timova za pomoć. Dakle, mi ovdje imamo pomoć stručnu, psihološku. Obratite nam se na vrijeme, jer samo žrtva može žrtvu da razume. I onda kad pričate, zbog toga postoji razne tribine, da se podigne svest. Jer jako je teško kada si sam i kad misliš jasno. Nema pomoći. Jasno. Ali ima pomoć, ima. Ja bih, pošto je danas, inače, dan žrtava svetski, da najavim naše aktivnosti koje će se dešavati u narednih 16 dana aktivizma. Dakle, kao prvo, imat ćemo 1. decembra u 16 časova u hotelu IN humanitarnu modnu reviju pod nazivom Pista je jednaka za sve. Dakle, svi imamo pravo da budemo slobodni, da živimo, da odlučujemo o svom životu. Sljedeća naša aktivnost će se održati 8. Ovde, u ovim prostorijama, to će biti književno veče pod nazivom Pokušaj da hodaš u mojim cipelama i najbitnije, 10. decembra biće održana jedna tribina u Skupštini Savski Venac, to jest opštini Savski Venac, gdje ćemo govoriti o psihološkom profilu sa čime se sve žrtva suočava. Dođite, poslušajte, osnažite se. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Anđela, Miloše, sve najbitnije informacije ste upravo čuli, kao i eventovi koji nam slede u narednom periodu. Toliko od mene za ovo uključenje. Hvala mnogo, Nastasija, na svim informacijama i hvala, naravno, Biljani što je podelila svoje iskustvo i sve informacije sa nama. Vanja, stali smo do momenta kada se žrtva nasilja odluči da prijavi. Odlazi u policiju, prijavljuje. Šta se onda dešava? Različita su iskustva. Nažalost, postoji i negativna, ali postoji i pozitivna iskustva. I to je problem sa nasiljem u porodici zato što vi zavisite od toga kod kog ćete profesionalca doći kada prijavite nasilje. I zbog toga je bitno i zato mi stalno apelujemo na to da se žrtve nasilja obraćaju ženskim organizacijama. Da prvo saznaju šta su njihova prava. Šta je to što treba da očekuju? Savet je da to bude prva adresa pre policije. Da. Ako se ne radi, naravno, o aktuelnom nasilju, kada vi spašavate život i zovete policiju, to je potpuno drugi kontekst. Znate, kada žrtva oseti da je do te mere ugrožena, da nema drugog nego mora. I tad je isto savet, zovite sa lokacije, kako ja kažem, napolju. Izađite napolje, idite kod komšinice, nemojte tu u stanu gde može još više da povredi ako zovete policiju, nego da ipak neko može da priskuči u pomoć. Tako da nikad pred nasilnikom je li se to ženama dešavalo. Ali u ovim intervalima između, kada se ne dešava nasilje, znači to je ono kada bi trebalo žene da potraže savete, da vide šta su njihova prava, šta im stoje na raspolaganju, šta da očekuju kada prijavljaju policiji, kako treba da bude to postupanje policije, da znaju da uzmu svoju izjavu od policije kada je daju ili bilo gde kada odu dalje. Da ne mora samo ako policija nije tako je odreagovala kako treba, da nasilje može se prijaviti u tužilaštvu. Znači, postoje razne varijante i ženske organizacije su uvek tu za žrtve da ih podrže kada naiđu na probleme, da mi budemo te koje ćemo zajedno da se žrtvamo. Šta kaže praksa? Kako reaguje policija?
Pa, vi kad pogledate broj izrečenih hitnih mera po ovom zakonu o sprečavanju nasilja u porodici, znači vi vidite... Šta znači hitna mera? Hitne mere su nešto što je dato ovlašćenje policiji, znači da u momentu kada se prijavi nasilje i kada još uvijek nije sigurno, kako kažem, tek se ono prvi put nisu na evidenciji, da može da se izrekne mera zabrane prilaska i kontaktiranja i mera udaljenja mogućeg učinioca iz stana. I to zavisi od procene čoveka koji dolazi na lokaciju? To ne zavisi od patrole. Znači, patrola upućuje na nadležnog policijskog službenika za nasilje u porodici, koji je onda dužan da po prijavi uzimanju izjave, da proceni rizik. Postoje pitanja koja su pitanja rizika i, na primjer, ovo pitanje davljenja, to je jako visok rizik. Pretnje pištoljem, izuzetno visok rizik. Znate, sve pretnje smrću, ono i ostalo, to su, kako da kažem, ono što sam govorila, crvene zastavice koje vam kažu, aha, ovaj možda i nije za hitnu meru, ovaj je za već, ono, znate, tu, policija tu mora da se konsultuje sa tužilaštvom i onda u zavisnosti od okolnosti svakog slučaja, od toga šta je rečeno, kako je procenjen rizik, se opredeljuje dalje. Da li će se ići na ovu najblažu meru, što je hitna mera, ili će se u dogovoru sa tužilaštvom ići već odmah na podnošenje krivične prijave i preduzimanje mera, što može biti i mera pritvaranja ili neka druga mera po zakoniku o krivičnom postupku. Milice, kako je vaše iskustvo nakon prijave? Kako je to sve teklo? Da li je išlo baš ovako tokom koji je trebalo da ide? Da li je bilo možda nekih prepreka u daljem postupku? Pa to je meni najteže palo. Ja kad sam otišla da prijavim nasilje... Ti si otišla u stanicu? Ja. Jeste, odmah na palilulu i meni su rekli, dobro, Milice, nije te ubio. Ja sam se nasmijala i rekla sam da u pravu ste, ovako modra, raščupana, sva jedva preživjela. Trebala sam da čekam da me ubije, pa tek onda da dođem i da prijavim nasilje. I tako sam malo pročeskala sa njima, otišla na pregled, poslali su me da odem da se pregledam, da vidim šta je tu, da oni, jel da taj zapisnik ili šta posle da upišu šta se desilo sa mnom, ali... Je li njemu je izrečena neka mera? Jeste, njemu je izrečena. Ne, tada nije bilo uopšte ništa. Nisu ga ni privodili. Ti si se vratila kući, ništa. Jeste, nisu ga ni privodili. Ništa nije bilo. On je normalno otišao u stanicu i zabrana prilaska je bila, ali mi smo se relativno brzo dogovorili. U stvari, tužilaštvo se sa njim dogovorilo relativno brzo. Samo je to bilo u pitanju. On je mogao svaki dan da mi priđe i svaki dan da me ubije. U tome i jeste problem, zato što je njemu samo zabrana prilaska i posle su ga poslali. A šta se dogovorio? U kom smislu? Da prizna i da šta? Uopšte mi nije bilo jasno. Znači, taj slučaj meni nikako nije bio jasan. On je jedno vrijeme bio u Srbiji, nekih mjesec dana nakon toga, šetao normalno, kao i svi normalni ljudi, i posle, valjda, kad je došla ta presuda ili šta je to, rekli su mi samo da je zabrana prilaska godinu i po dana i da ne može u državu godinu dana, tako nešto ili obrnuto. Da li je bila situacija susreta sa njim ponovnih? Ne, hvala Bogu, pošto ja ne znam kako bih reagovala. Da. Da li žrtve nasilja izbjegavaju da prijave jer se plaše šta će biti nakon što prijave ako nasilniku ne bude izrečena nikakva mera? To je veliki strah. I naravno opravdan strah, zato što mnoge žrtve su nažalost prijavile i imale sličan ili i gori odgovor od ovoga koji smo čuli. I to je obeshrabrujuće. Mislim, zbog toga se stalno govori i o tome da žrtve treba da znaju svoje prava, treba da dobije informacije pre prijave, treba mogu da se sa njima... Mogu li one nešto da zahtevaju? Naravno da mogu, ali generalno Srbija ima problem sa tim što su prava žrtava jako nisko, što vi kao žrtva imate malo mogućnosti da dobijete informacije. Znači, Milici ima užasno malo informacije o tome šta se uopšte desilo u njenom slučaju i na koji način su institucije postupane. Ja sad iz njene priče mogu da zaključim da tu, znate, kad bi gledali sa stanovišta institucije, oni će vam reći, pa mi smo sve postupili, mi smo zaštitili, dobilo je meru godinu i po dana, ali nekako je izostalo to da ona zna u kom pravcu to ide, da dobije informacije. Da je sigurna ili nije. Upravo to. I na to. Koji način može, šta može da se uradi da bi svi mogli da dobiju te informacije? Pa, mi moramo da menjamo definitivno zakonodavstvo i moraju da se makar primenjuju te minimalne odredbe koje postoje u zakoniku o krivičnom postupku kada su u pitanju prava žrtava. Stvarno, ako nemate punomoćnika, ako nemate advokata, a žrtve uglavnom nemaju novca da plate advokata i punomoćnika, koji će onda da ide pa da se raspituje, znate, u kojoj fazi postupka. Pritom mi govorimo o komplikovanim postupcima. Znate, vi možete i osobi koja je fakultetski obrazovana da objašnjavate na koji način sad funkcioniše krivični postupak, na koji način parnični postupak, na koji način postupak sprečavanja nasilja u porodici, ali to je toliko komplikovano u glavama običnih građana, znate, da se snađu u toj šumi sad različitih mera, različitih zakona, različitih postupaka. I uopšte nije lako.
Tako da, kažem, ponovo vraćam, ženske organizacije su tu, mislim, posebno i mi koji imamo besplatnu pravnu pomoć, da informišemo žene, da im objasnimo gde su. One nama mogu preko Vibera, ono WhatsAppa, maila da pošalju svoju dokumentaciju, mi pogledamo, kažem, aha, vi imate to, tu ste, idite ovde, pitajte ovo, uzmite ovu kopiju ovoga. Znate, to su informacije koje onda žrtva, kako da kažem, malo joj kako da, daju da trag, ono, nekako da osvetle gde su, šta su i u kom su postupku, jer one to ne razumeju. Milice, da li ti se obraćaju žene i devojke? Pomenula si to malo pre da ti pišu. Da. I sa kojim pitanjima i kakve savete traže? Pa šta da rade? Najčešće pitanje, Milice, šta da radim? Mene momak maltretira, mene muž maltretira, moju mamu. I ja uvek zaista kažem ono što ja nisam znala, da se obrati organizaciji i da će im oni pomoći. Jer barem će ti dati neki dobar savjet i usmerit će te na pravi put. Ja nisam znala uopšte šta treba da radim u tom trenutku. Ja sam toliko bila izgubljena u toj slavi i tim medaljama i uspehu da sam ja samo htjela da ovaj pakao prestane. S jedne strane toki takav uspeh i raj od života, a s druge strane samo pakao gdje niko nije ni znao što je šta. Nisam ja ikad ni u jednom trenutku rekla da ja prolazim pakao, jer me bilo sramota i bilo me strah. I da li ste se osjećali usamljeno tada? U tim momentima, pošto smo čuli i od Biljane također da bi trebalo da se okružimo, tačnije da se dame okruže ljudima, jer to prerasta i u jednu vrstu psihičkog nasilja. Pa nisam bila, jeste, meni je najgore to psihičko nasilje, iskreno da kažemo. Nisam bila usamljena jer sav taj uspeh iza mene i moja porodica i te devojke koje su bile tu nisu mi dale uopšte u jednom trenutku da ja razmišljam. Manje sam razmišljala uopšte o tome. Ali kad se vratim njemu, uvijek je ta nervoza, uvijek je ta bol. Kako da objasnim? Možda sam našla pravu reč. Bol jednostavno. A u kom trenutku prestaneš da voliš nasilnika? I da li je uopšte moguće je nekoga ko te maltretira u isto vreme i voleti i nadati se da će se promeniti? Pa je moguće. Jeste. Ja mislim da je moguće. Zato što... Je li to razlog zbog kog se žrtve vraćaju da, partneri? Da, jeste. Jer uvijek misliš promenit će se, daš mu šansu, kao što su spomenuli, kao što je to je naša priča. On ti tako leper, on te moli na kolenima, ti ga oteraš jednom iz stana, on dođe, moli te na kolenima da mu oprostiš, da će se promeniti i onda opet ti želiš jer ga voliš, ti si se zaljubila, ja sam se zaljubila, ono 35. godina, zaljubila sam se, osvajam cijeli svet. Ali nema šanse. To jednom, kao što sam rekla, jednom kad digne ruku na tebe, on će nastaviti i nema tu promjene. Za kraj, poruka svim žrtvama koje trpe nasilje? Pa vi recite. Evo, Vanja, možete da, pa ja uvijek vam kažem, izlaza ima. Znači, koliko god da deluje beznadešna situacija kao bilo koga, znači izlaz postoji, obratite se ženskim organizacijama, naći ćemo izlaz. Hvala vam mnogo. Mnogo ti hvala, Milice. Hvala, Vanja, što ste bili ovdje ovoga jutra.